Sneg je iznenadio putare. Koliko ste puta čuli ovu rečenicu? Verovatno svakog kada je zavejalo. To ove zime neće biti slučaj u Pirotu jer kamioni, čistači snega i ostala teška mehanizacija spremno čeka novu zimsku sezonu. Ekipe javnog preduzeća Komunalac pomno prate vremensku prognozu, jer padavine snega za njih znače povećan obim posla. Verovatno ćemo večeras morati da bacimo određenu količinu soli i da trgove, trotoare tretiramo sa kalcijum hloridom zbog vlažne podloge i najavljuje se temperatura u minusu, tako da će to biti prva intervencija za ovu zimu. Inače, mi smo spremni i kada je u pitanju mehanizacija, rekli smo da smo ove godine kupili onaj traktor sa raonikom, dakle, ojačali smo ovaj vozni park kada je u pitanju zimska služba. Svi potrebni resursi za predstojeću zimsku sezonu su obezbeđeni, kaže Toleć. Planirali smo količinu soli od 100 tona, u ovom trenutku imamo oko 35-6 tona. Očekujemo da nam do nove godine stigne sva količina. Pa ja mislim da imamo 2 tone. To je u granulama koje se posle rastvaraju, tako da negde to bude oko 6000 litara tečnosti, kalcijum hlorid, tečna kalcijum. Zbog zabrane zapošljavanja u javnom sektoru, Komunalac ima problem sa nedovoljnom, a preko potrebnom radnom snagom. Posebno je problem sa vozačima, mi imamo veliki broj vozila, veliki broj mašina, ali ćemo ih nekako uklapati. Radit će oni jadni po 12 sati, radit će preko vremeno, radit će noću. Na kraju to je zimska služba, ne zna se kada će se intervenisati. Imaju oni tu neki veći napor, imaju preko vremeni rad i ja jedino što mogu to je da im taj prekovremeni i noćni rad nekako platim. Ovo preduzeće će u predstojećoj zimi održavati puteve na celoj teritoriji grada Pirota, kako kategorisane, tako i nekategorisane puteve koji vode ka selima. Podsetimo, javno preduzeće Komunalac raspolože sa 8 mašina. Tokom kritičnih dana biće angažovana mehanizacija šumskog gazdinstva Pirot, a ukoliko bude bilo potrebe, angažovaće se i mehanizacija privatnih preduzetnika.